Pozdrav dragi moji ljudi, dobrodošli u drugi po redu video za danas. I dalje se busom vozimo po Rimu i u potrazi smo za super lokacijom koju ćete zapravo gledati ujutru, vjerovatno uz moju jutarnju kafu vam postam taj video. Za danas, ajde malo da rezimiram dan jer usput ću rezimirati oktobarski izazov koji sam pred sebe postavila i oduševljena sam ljudi kako mi ide, tako da sve pohvale za mene. Bravo ja da samo ovako nastavim i sve će to biti ekstra, tako da ne znam da li vi sebe imate običaj pohvaliti, ja sebe imam. Stvarno zato imam razloga jer recimo samo danas sam prešla oko 15 km pješke, tako da bravo ja, samo naprijed. Baš mi se sviđa ovaj izazov koji sam pred sebe postavila i da kažem samo da nisam nijednu grickalicu kupila, tako da jako sam zadovoljna. Čak sam i pite na minimum svela, tako da stvarno dobro ide i evo ne libim se reći da sam oduševljena, tako da samoj sam sebi najveća podrška, samo sebe najbolje guram, tako da zaista sam zahvalna za sve. Evo, to je kratki rezime za danas. Vi šta mi radite, kako ste vi? Jeste vi onako super i kakva ste vi sebi podrška? Evo, ako vam ne bude mrsko, pišite u komentarima. Šaljem vam puno toplih pozdrava i družimo se u videu već sutra.